svima dobrodošli u novi video. Sad ću pokazati 5 mojih iz kese koje dohvatim stripova, albuma, ne znam ni ja šta. Ima puno toga. Ja sam već izvukla 2, jer ovo se po drugi put. Ovo je Hej, ko me je otpala ona stranica, ne prva i poslednja. Tu ima poznate ličnosti, ima Taylor Lautner, Ariana Grande, Justin Bieber, i iz One Directiona Ross Lucin. A ovdje ima George Blagico, Lana Del, Zendaya i Jennifer Lopez. Evo da čujemo za Arianu Grande. Moj novi album koji će se zvati Moonlink vrlo mi je drag i moram da priznam da me užasno nervira što neki misle da u njemu pevam o svom bivšem Big Stanu. Poslednji put vam kažem da to nije istina, a eto čuli ste, to su reči Ariane Grande. Sljedeća, od Justin Bieberu. Mama i ja smo često morali da delimo jedan obrok jer nismo imali novca za 2 porcije, a o soku sam samo mogao da sanjam. Kad sam zaradio prvi novac, konačno smo se osjećali sigurno. Tako ti treba kad se nekad nešto. Ja ne volim da se iskreno raspravljera. Tu ima nešto svašta, Hotel Transylvania, neki filmovi. Sljedeće, ovo što sam sad izvojila, to je Hej, evo, ovdje piše Hej i broj 52, 45, ne, 54. Ovdje ima isto, pa ovdje ima svašta. Ovo uglavnom čitaju, ne znam nijako, ima o slatkim kućama, evo da vam pokažem. Mačori, Mišu, Crno-beli i Miško šareni. Vole da se igraju, obožavaju kad ih neko mazi. Jo! Evo mađo. Da vidimo sljedeće. Šta ovo, ribice? Mnogi misle da je glupo imati ribice za ljubimce, ali one mogu baš da razvesele čoveka. Iskra koju sam dobila pre 2 godine veoma je brza. Voli da spava, da gritka svoju hranu i da se slika. Znate kako je gleda ribica. Štraus obožava da se slika, da se druži sa ljudima. Moj pas Fleka obožava hranu i društvo drugih pasa, ali nikako ne voli kada dođe vreme za kupanje. To je onaj Dalmatin. Luna je najslađi beagle na svijetu. Stalno se mazi i izaziva nas da se igramo s njom, ali voli da leže u svojoj ljuljašci te kuće. Sad vadimo iz džinovskih gasa. I ovo se računom zvane. Pastor James Maslova, on je bio iz Bite Mraša, a sad je glumac. Evo, Dušana Borković. Ne znam kako je. Šta je ovo? Ja, majko, kolika zmija. Kolika zmija, lele. To je bilo treće. Za Zatopiju. Ano, za sličice. Ja imam samo 5 sličica, jer sam to dobila u mali zabavni. I poslednji album Zatopija, ima tu svašta. Dobro, poznaš što nikad ne sme da pokvari moje venčanje.
I eto, tak bilo to. Zatopia. Master James. James Master. Yay! And yay! I to je bilo to od ovoga videa. Opa, sad malo siđem. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!